Dobar dan svima. Hajde da odigramo nekoliko bitki u rešavanju problema. Evo, ovo sam dobio. Igramo sljedeću. Znači, kad se desi tri greške, ko to napravi je izgubio, a cilj je u 3 minuta što više problema rešiti. Ovdje moram priznati da ne vidim sad. Aha. Šta sad ovdje? Ne znam šta ovdje. Ovdje sam pogrešio 3 puta. Protivnik sad mora, znači, za 30 nešto sekundi da me stigne da bi dobio. Znači, da ne pogreši ni jednom i da dođe do 24. Onda ima 2 greške za isti broj rešenja, ali evo, izgubio. Idemo dalje. Moja greška.
F1, dama F1. Trebao sam uzeti na G5. Da, ovo sam izgubio. Dobro. Najgore su ti problemi koji sadrže više koraka i onda recimo nekoliko nađete, ne nađete posljednji i gotovo. Nisu ovi problemi ni uvijek isto teški, to je isto, da tako kažemo, bitan faktor. Ne znam, hajde da požurim pa...
Ovo mi je drago da sam našao. Okej, čemu sam ovde 30. Trebao sam na F6, tad mu je bio mat. Trebao sam da... Da. Ništa, ovo sam izgubio, idem u sledeću bitku. I ova će biti poslednja. Kako je ovo ludilo? Nisam vidio damu dole.
Slična fora. Biće gusto. Još 5 sekundi. Dobro, dobio sam. Ništa, toliko za ovaj video snimak.